Dan posle. Juče su Zagor, njegov brat Zefir i Nokija otišli za tragom čopora divljih svinja. Oni su se vratili za sat i nešto, a on tek sutradan. Čekali smo se do mraka, ali evo, bio je previše uporan, ali zato sutradan je bio tu na mestu odakle je krenuo, premoren, ali nepovređen. Bravo Zagore, bravo. Morat ću nekako da pribavim tu GPS ogrlicu. Krajnje je vreme. Nisam ja više za ovakve sekiracije. Povratak u našu pokretnu bazu, a uskoro zatim povratak u boks na jaku hranu i zaslužen odmor.